Halo? Halo? Ko je? Dobar dan, treba bi da vas pitam nešto. Pitaj mi. Stojane, kakav si na dojenju? Pitam vas, ko ste vi? Stojane, kakav si na dojenju? Žensko i muško, mame ti ga nabijem. Koju si mi knjigu poslao, bem ti sve živo. Jeli, jel ti stigla knjiga? Jebem ti detence krvavo. Da. Stojane, jel ti bio poštar? Jel ti dono pismo? A šta te interesuje? Pa si čitao knjigu što sam ti poslao? Jesi mi poslao? Jesam. Odakle si je ti pustio? Pustio sam je, iz dupeta sam je pustio. Odakle? Iz dupeta. Iz dupeta? Da. Molim? Dobar dan. Dobar dan. Je li to pošta? Da. A znaš šta sam ja hteo? Ja sam Stojan Kisić. Dobro. Interesuje me da li je Žuća tu? Žuća će dođe za pola sata. Mogu ja da vam pomognem nekako? Sad ću da vam kažem. Recite. Ja sam dobio jednu pošeljku, jedan veći koferat i na njemu piše engleska. Dobro. Na moje ime Stojan Kisić. Dobro. Na osnovu toga ja u Engleskoj nemam nikoga. Nikoga nemam u Engleskoj kao prijatelja i neprijatelja. Znam na skici da postoji Engleska, ali inače ja nemam tamo nikakvu vezu sa nikakvim čovekom. Tako je, to mogu da vam pošalje, ja ne znam, ja sam vrlo zbunjen. Sad ću da vam kažem. Recite. Da budete upućeni. Ja imam problem sa nekom budalom 3 godine što me stalno provocira na telefon. I sad pre 5 minuta isti taj me pitao da li sam dobio pošiljku, neku knjigu. A jedna pošiljka vam je stigla? Molim? Jedna pošiljka vam je stigla? Pošiljka stigla jedna u velikom kofertu 25 sa 30. Nego znate šta sam teo da vam kažem? Recite. Jel sapunjate mačora? Molim? Jel sapunjaš mačora, Stojane? Šta to govoriš, bre? Kažem, jel sapunjaš mačora, majmune? Ko zove? Dragice, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Mnogo dobro. Jel čitate knjige koje vam stižu poštom? Molim? Opalim te golim. Šta je bre ti? Dragicu mogu dobiti. Da li si normalna, man, zatvori se vrat. Znaš šta radiš, pobugu ti se mož. Pa, kako šta radim, pa... Ajde bre, dukelo jedna neskresena, pa ti da si imao roditelje da te vaspitavaju kako treba, zatvori se vrat. Ti ne bi to tako radio, nego nisi imao ni roditelje, niti imaš porod, niti znaš za roditelje, niti za bilo koga. Imam 2 pitanja. Jedi govno.